Dejana, završavamo ovu emisiju sa tvojom trećom pesmom. Oh, la, la. Ulala. E pa, za kraj nešto popularno, što je verovatno većina vas čula. Jedna džuskabilna pesma koja se zove Dance Monkey. Džuskabilna? Džuskabilna. Nikad nisam čuo za taj izraz. Eto, moj novi izraz, zapišite ovde. Dance, to je kao danceable. Da, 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 danceable. Danceable song. Džuskabilna, kako si rekla? Džuskabilna. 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 Tones and I je izvođač, a pesma se zove Dance Monkey. Nadam se da će džuskabilna pesma od Natera da malo zađuska. Evo, evo, već se zagrela. Znam da te mrzi. Evo, zagrela se. Ne mogu danas, nosim štikle pa kao da... Sedu. What the fuck? Da, gledaj spot, mnogo je zanimljivo. Čekaj, to će krenu. Mogu te reći da je vrlo, vrlo zajebano. Da, da. Da? Ja sam probala minigolf. Ovo je... To je bilo lako. Adriana, postala tvoja zadnja stvar. Eto, Dance Monkey. Samo igrajte, igrajte, igrajte i slušajte muziku. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao, ljudi. Rock and roll. Rock and roll.